7.44 ovog jutra pričamo o modi. Ovo što možete da vidite trenutno u mojoj kosi jeste fascinator, naziv opravdava ono o čemu pričamo, a sa kim bih bolje pričala na tu temu nego sa mojim dragim gostima ovog jutra. Stigoše nam iz Beograda Dragan Smiljanić i Marina Mićanović, kreatori. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. I ja kažem isto. Bolje vas našli. Prvo da vam se zahvalim na vremenu koje ste odvojili za naše jutro, jer znam da ste u guži. Evo Marina očekuje nas nedelje mode u Novom Sadu, pripreme su u toku. To se može videti i na meni. To ste sami rekli. Da. Pripreme su u toku, pa eto da čujemo, uzimate učešće, pa šta nas sve očekuje? Pa jeste, evo sada, baš sad počinje 21. Serbia Fashion Week u Novom Sadu. 25. je moja revija u 7 sati i sad što se tiče kolekcije, tu sam spremila nešto, malo su tu, upotrebila sam boje, pošto ranije nisam baš nešto, nisam se igrala sa bojama, igrala se više sa formama. Sad ove godine tu su, kao, mislim, tu su trendovi koji su izdiktirali te neke boje, opet više taj kolorit koji će malo da upotpuni tu sliku cele situacije generalno i te jednostavnosti u tom kroju. Tako da sam se poigrala opet malo sa nekim svojim detaljima i formama, ali ovog puta u koloritu. Kolekcija je konkretno za jesen zimu 2015-16. i radi se najviše o kaputima sa tim zanimljivim detaljima. Eto, malo da razbiju to jesenje i zimsko sivilo koje nas svakako, ja ne znam, i sad ponekad mi se čini da je neka jesen, onako, tako da će svakako te boje dobro doći. I napomenula bi da su mi te kapute upotpunili ove godine. Mislim što mi je super, jer te asesori definitivno dobra stvar uvek da se da što u prezentaciji, što u samoj stilizaciji mnogo lepše sve izgleda kada postoji neki nakit ili nešto dodatno što je to sve to upotpunio. Ovog puta sam se u saradnji sa Draganom odlučila da to budu fascinatori. I zaista to izgleda onako, zaista podiže mi, čini mi se, ceo nivo kolekcije na jedno dobar nivo, tako da mi je drago što sam u saradnji s njim uspela da realizujem tu svoju ideju do kraja. I ti fascinatori su opet onako, potpuno su uz kolekciju korišćenjem tih mojih materijala koje sam koristila za kaput i ostale odane kombinacije. I tako da definitivno daje jednu dobru sliku onako do kraja sa tim detaljima, fascinatorima. Onda to izgleda fascinantno. E, da, baš tako. Što je, spomenuli ste boje, koje su boje aktualne, evo da kažemo, za nastupajuću sezonu? Sve boje, sve. Samo nek su boje, samo nek nije boje. Crna, siva, crna i bela nisu boje, tako mislim i jeste, ali tu su malo sad i 70-te sam uključila, pošto vraćaju se, sve se vraća, samo što se sve to nekako modifikuje, naravno nećemo napraviti nešto što se nosilo baš 70-ih, ali kao inspiraciju, da upotrebimo kao inspiraciju da s tim što se sve to modifikuje, ubacuju se neki novi momenti, detalji. Moje kolekcije su prepoznatljive po tim mojim detaljima koje ja pravim od traka i ta preplitanja, geometrija mi je dosta zastupljena. Jer mi geometrija daje tu dosta širine i prostora da se izrazim, da to ne bude samo jedna, da ne bude jednolično i da mi se kolekcije ne ponavljaju, da ne budu iste. Što se tiče krojeva, ranije se poigravala malo više sa formama, sad su to jednostavne forme, ravne, pročišćene, da ne kažem onaj večni model kaputa koji ne može da prođe, ali eto, zbog tih boja su opet malo onako drugačije, možda pa poneki je čak za neke i ekscentričan, za mene ništa nije ekscentričan, za mene sve okej. Ali sve što je boja, definitivno, jer opet u skladu s ovom situacijom, mislim da je to, ako je jednostavan predmet i ako je jednostavna odevna kombinacija, jednostavna odevna predmet, može da se ako upotpunju to bojem, svako može priušti, a da opet bude to malo, da se zrači veselost, da bude onako nekako pozitivno, tako da nisu slučajno baš ti modni trendovi zaista takvi kakvi jesu u ovom trenutku. Tu postoji čitav tim ljudi koji radi za to, tako da i naravno dolaze, šire se među dizajnerima i ostalo. Međutim, ta unikatnost koju svaki dizajner posjeduje i svoju prepoznatljivost u tom smislu je neophodna da bi se nečiji rad zaista prepoznao. Kaže, aha, ovo mi je poznato, video sam negde. Tako da je to
to u stvari ideja kada su dizajnerski radovi u pitanju. Ovdje se opet radi malo zanimljivo. Koliko god da izgledali jednostavni krojevi, nisu jednostavni, da. Ima svojih nekih detalja, ali to su te naše male tajne koje tajnice. Su... Jest. Neću da vas pitam, naravno, da ih odajete jer to bi bilo besmisleno. Da, pa dobro, svako ima tu svoju neku viziju, ideju i realizacija toga je zaista relativna stvar i svako može da primjer na izgleda deluje nešto što je isto, ali u kroju to može da bude drugačije. Sve stvari senzibiliteta onog ko to vidi ili ne vidi, u detaljima je opet puno, ja dosta primećujem detalje, tako da mi onako, neka čovjek iz jednog malog detalja, najsitnijeg, da ne bi neko ni primetio, ja tu možda pronađem inspiraciju za cijelu kolekciju. A to je upravo onaj lični pečat. Eto, tako da, eto, dobro se radi. Eto, da ne zapostavimo Dragana, kažite mi zašto baš fascinator i kako ste se odlučili da kreirate upravo ovaj modni detalj? Pa, fascinator to, ono, nije ništa novo u stvari, znate. Ono kao fascinator ili fascinati, kako se to u srpskom jeziku ili i hrvatskom i svim ovim balkanskim jezicima koji se slični kaže, to nije ništa novo. Nisam se ja opredelio igrom slučaja, eto, ono, rodila se potreba, ne postoji, na primjer, na tržištu Srbije tako nešto interesantno, što bi skrenulo možda ovaj pogled pojedinih dama, da li je to Beograd u pitanju, da li je u pitanju Zagreb, Sarajevo, Novi Sad, Niš, ono kao nebitno, ali eto, ono kao jedna mala igra u stvari. Ali zaista su fantastični, evo recimo ovaj što je trenutno na mojoj glavi, obična crna haljina i on, i to je sasvim pa da, ono, inače u novim prostorima ornamentika glave je prisut. I to možete vidjeti, znači, od, ne znam da li u Staroj Pazovi postoji kulturno-umetničko društvo, verovatno postoji, ali ako vidite, znači, to su od dukata, preko ruža, preko, znači, tog floralne ornamentike. Ako porazgovarate sa bakom svojom ili sa komšinicom nekom, ona će vam reći da ona bez marame, na primjer, ne ide u crkvu ili, na primjer, da postoji šešir za... Da. Tako da jednostavno ništa, to nije novo, fascinator sam po sebi, on zamenjuje šešir, znači ima jednu formu koja je upotrebljivija od šešira, znači može se nositi i tokom dana, može se nositi u crkvu, može se nositi u pozorište, može se nositi na slavu, rođendan, znači širok aspekt njegove te upotrebne vrednosti. Evo, sad ste rekli da su nekako, da kažem, i izgodniji i primjenjiviji od šešira, ali stiče se utisak eto da se i šeširi u zadnje vreme vraćaju u modu. Jedno vreme, nažalost, nekako u Srbiji nije bilo popularno koliko preko u svetu. Recimo, u Velikoj Britaniji jedno venčanje ne može da se zamisli bez šešira. Setimo se kraljevskog venčanja gde su sve žene koje su bile prisutne pod obavezno morale da imaju šešir. E sad, da li je to fascinator ili pravi šešir, ali bez detalja, prosto da, kao da su zalutale na svadbu. Potpuno pravo, međutim, ono nije šešir ili ti bilo koja ornamentika, bilo koji taj asesoar izašao. Mi smo kao ljudi prešli u jedan drugi oblik, zaboravili smo da postoji u pojedine situacije kada postoji taj dress kod. Da. I onda jednostavno nekako smo se zagubili, ali ono ko on je prisutan ovde, prisutan je garantovano i u Staroj Pazovi, i u Novoj Pazovi, i u Beogradu, i Zrenjaninu, i Nišu. On je svuda prisutan, znači on ima svoju upotrebnu vrednost, šešir štiti od sunca i svaka dama pokušava ili gospodin pokušava da u tom nekom svom asesuaru ima taj detalj. Tako da ne bih se složio sa vama da smo prebegli, da se zaboravio. Nije se zaboravio, nego je to jednostavno samo možda malo negdje spava po strani. Da. To. Da. E sad, kažite mi koliko je, da je lepo, jeste lepo, ali koliko je lako u Srbiji baviti se modom? Ah, pa da. Prosto sam morala da postavim to pitanje. Znam. Pa zato šta, to je ovaj, kao i u svakom poslu, neophodno ulaganje. Međutim, pošto se ne radi sad o nekoj masovnijoj proizvodnji, ne radi se o industrijskoj proizvodnji, onda to nekako
kada se radi baš o unikatnim ti nekim radovima, tu postoji puno faktora koji mogu negativno da utiču, kada kažem negativno, onako, pa nema taj veličina koja nekom odgovara, pa ajde. E sad, to su to, ali generalno, kad se postave, nije baš to tako sjajno, ali to je neki put možda za za neki bolji moment ili za neku šansu možda i u inostranstvu, zavisi gde pripada u smislu svojih ideja, senzibiliteta, jer svaka zemlja ima nešto svoje. Sad, Srbija tu i po meni, ako mene pitate, ima jako dobri dizajnera i jako kvalitetnih umetnika. I samo eto šteta što ne mogu da se izraze do kraja što u kvalitetu materijala. Recimo, puno sam putila mnogo dobru ideju, stvarno onako da kažeš, jo bože, kako, pa i meni kao dizajneru kako je dobra ideja. Ali recimo realizovano od loših materijala, što već nekako, ipak bi to trebalo sve da bude. Priču, pa da. Ili loša izrada. Znači nešto što eto ne upotpunjuje, ali to je sve zbog, eto, drago mi opet što pokušaju. Mislim, imala sam i ja te moment u početku. Onda sam se odlučila da radim ili da ga radim kako treba ili da ga ne radim. S tim što to se neki put, ali ako gledamo s te neke poslovne strane, mislim da je to opet neko ulaganje. Ali vidjet ćemo, ja kao iz ovog, u ovom trenutku nekako i ne razmišljam o to, nego samo da izrazim sebe. Nekad sam nestrpljiva kada nacrtam i skiciram, joj, samo da to realizujem, pa kako će to izgledati u gotovom proizvodu, da se to pređe na materijal, pogotovo proizvod. I onda ta prezentacija na Fashion Weeku, upravo ta potreba, ne neka druga, ne, prosto je samo da ta neka završna ideja, to od bukvalno skice do realizacije, kako će to da izgleda. Uh-huh. Tako da, a vidjet ćemo, mislim da svako prepozna ono što mu se sviđa ili tu ostane, kao, ne znam, mislim da je, ali u Srbiji to nije nešto posebno, ali ima potencijala, tako da nadam se da će biti i da će se to ipak razviti u neku bolju priču. Ne damo se, evo, vi ste zaista da. Pravi primjer da može da se radi kako treba. Jeste. Prosto tu onda rezultat nekako ne može i da izostaje. Pa jeste, ja mislim da će se kvalitet prepoznati pre ili kasnije, ovdje ili onda, neminovne. Pogotovo ako se u to uloži trud i rad, tako da nekako mora da rezultira. Neko mi to prirodno. I do sada mogu reći da se meni baš tako desilo i da svako ko nešto i započne treba da odustaje i to je onako najtopliji savjet. I da će doći taj moment kada će se taj plod prosto sazreti, ubrati i da to. Tako da neminovno. Samo treba neko vreme. Eto, mi imamo ta neka malo ograničenja ovdje, ali mislim da nije nešto što se ne može preuzići. Naravno, nadamo se boljem i tako prosto je. Mora izaći na dobro. Tako je. Ja vam želim mnogo uspeha i sreće hvala. U daljem radu, da nam dođete ponovo sa nekim lepim Ćevo. Kreacijama. Ćevo. I hvala vam još jednom što ste bili moji gosti. Hvala vam. Dobro jutro, Staro Pazovo.